I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi na novom kanalu. Kao što vidite po nas ovog klipa, danas ću da igram Bravo Stars. Inače, ljubo još jedan da vam kažem da je danas pojent ovog videa da igram sa nekim bravlerom koji je preko 300 trofeja. Tako da vidite koliko imam bravi trofeja, 6114. I eto, rekao sam da je pojent da igram sa nekim bravlerom koji mi ima preko 300 trofeja. Igraću sa Genijem, on mi je 16. rank, Pavo 4 ima... 16. rank, pravo 4 je. I vidite, dosta sam brawlera podigao na veći rank i dobio sam inače Genija. Ne znam baš koliko, možda pre mjesec dana. Dobro, ajde pre mjesec dana. Skoro 2 mjeseca. Tako da, ljudi moji, igrat ću sa njim solo showdown, tako da ajde da krenem. Inače, ja znam da on nije za solo showdown, on je valjda za Gem Grab, da, on je za Gem Grab. Ali ja nikad to ne igram, ljudi moji, ja nikad ne igram Gem Grab i tako te druge stvari. Aj, skini kutiju. Evo ga. Evo ga, Mortis. Ne, neću ga dirati, ovdje ću se ljudi moji sakriti da sam malo uzeti za internet. Ovdje što se ljudi moji malo sakriti da dok se oni poubijaju da bi mogao poslije da izađem. Bukvalno sam rekao mogao. Da bih mogao poslije da izađem. Ubi. Pa brate, jesi smotan. Koliko je smotan ovaj Mortis? Sad me je napao, ali nema veze. Evo, što smo danas ostalo, ljudi moji. Nekom spektaklu, to je 600 ekstra. Ekstra. Ajde, ekstra, još 5, ljudi moji. Evo, još 6, ekstra, za sad plus 5 trofeja. Ok, ekstra, plus 5 trofeja za sad. I inače odigrat ću 3 partije. 3 partije, sad onda će još 3. Jedan da vidim... Evo ga, on Daryl. Da će biti treći, da, treći sam. Na vezi, ljudi moji, treći sam, plus 6 trofeja. Ekstra. Inače odigrat ću 3 partije, to sam već rekao. Neću ići play again. Neću ići play again. Sad imam 6120 trofeja, okej. Okej, ljudi moji, idem dalje. To jest, krećem sada pošto je sljedeća partija. Ili da će ova šedi povijeća s toga, a? Uće li? Uće. Možda će ja i ubiti. A neću brati ipak. Jebem ti ja šedi. Ali nema ni čest. Jer odešao? Nije. Ovdje ću ljudi moji stati da se oni malo ubijaju, evo još 6 nas je stavio ekstra. Bukvalno nemam ni jedan ovaj, jer bi ga nisam uzeo, nisam skinuo ni jedan čest. Kada bude došlo, kada se bude ostavilo 6, ja idem na uske. Idem na uske kao ono, kada bude nas... Kada ostane 4, još ajde nek umre još jedan, ajde brzo nek umre još jedan, ajde, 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 ajde. Privuci ga! Ti jebem ti, ja sam peti. Aj, to jest privuci je. Aj, najveće ljudima, ja sam peti plus 2. Dobro. Još jedna partija i to je to. Nadam se da će biti, makar sada, da budem... Potrudit ću se za 4. mjesto, ajde. Potrudit ću se, makar da dobijem plus 5 trofeja.
Još ova partija, to je to ljudi, ja više ne igram. Sad ovaj bull ne krene na mene sada. A koliko ja vidim hoće. Da se hvala brzo. Skoči! Dobre. Stigao sam da skočim. Stigao sam da skočim. U dobro, on nije dole. Au, brate, jeste dosadan ovaj bull. Došao smo, ona nas je ostala, napada mi ova. Idi na, prima, dobro. Ja, ljudi, boži. Sad sam mogla lagano da nasredam. Ubij ga, bravo, ko ste, bre. Ubio je el primača. Nisam vidio. A dobro, ima veliki damage ovaj. Okej, okay, otišao je gore. Hvala Bogu, pa samo odilo ovo damage, pa to je da. Ok, još šestoro nasilje da mi je ostalo ekstra. Moram... Ne, ne. A, ba, to šta. Šesti ću biti. Jedno. Privuci ovog. Ti. Ne, vezi vidim, moj peti sam, plus dva. Da, plus dva. Makar mi fali 10 trofeja za džinje. Da mi bude rank 17. I eto ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. Uključite na dole zvonce notifikacije. I to bi bilo to. Vidimo se ponovo u sljedećem videu.